Koliko najviše tih zrkova možeš pojesti na prazan stomak? Pa mogu 10. Ne možeš. Koliko mogu? Možeš jedan. Pitao sam te koliko najviše možeš na prazan stomak. Kontaš? Kontam. Pa kad pojedeš jedan, onda stomak više nije prazan. Kontaš sad? Ja, kontam. Ive. Hajde reci da možeš pojesti 10 zrkova piti na prazan stomak. Ma daj, Dino, pa jesi normalno, ne mogu ni 3, kakvih 10. Ama znam da ne možeš, nego je fu. Hajde reci da možeš da čuješ. Hajde, dobro, evo, dosadice živa. Mogu pojesti 10 zrkova na prazan stomak. Ne možeš. I gdje je tu ful? Ja ti pitam koliko možeš pojesti zrkova piti na prazan stomak. Ti kažeš 10, a ja kažem ne možeš 10. I šta je to smiješno? Ne znam kad ti Stjepan ispričao da je bilo pravo.